Ligoslava. Keba hraba se raspada, potpuno ću propasti bez vas i onog žutog mališa. Tinejdžeri ko sam zaposlio uništavaju restoran i ne ostavljaju me na miru. To, gospodine Krabo! To ti kažem, Ligoslave, molim te, vrati se. Daćete nam sve što tražimo? Da, sve. Šta kažete, gospodine Ligoslava? Gospodine Krabo, vaša priča mi slama srce. Hajde da prošetamo i porazgovaramo o mojim uslovima. Imam loš predosjeć u novčaniku. Štrajkovanje sa Ligoslavom je baš super. Ligoslavove reči mi se i dalje roje po glavi kao ljutita meduza. Ligoslav je u pravu. Ne mogu samo da sedim ovde. Vreme je za akciju. Vratit ću radniku zasluženu slavu. Razmontirat ću ovaj objekat ugnjetavanja dasku po dasku. Stolove tiranije ćemo pretestarisati na pola. Ugušit ću veliki biznis za članak. Ligoslav će biti ponosan na mene. Ligoslave, pregovori su bili intenzivni. Drago mi je što ste nas razumeli, gospodine Krabo. A sad mogu da otpustim tinejdžere i da vratim na posao moja 2 zlatna momka. Vidimo se na poslu. Sunđere bove, šta si uradio? Ligoslave, tačno ono što si mi rekao. Rasturio sam mesto. Sada će nas sigurno vratiti na posao. Ligoslave, sunđer babe! Da, gospodine Krabo. I evo sad će... Da biste platili štetu, vas dvojica ćete raditi kod mene čitavu večnost! Juhu! Jesi li čuo? Ligoslave, radit ćemo zajedno čitavu večnost! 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 Jednu večnost kasnije.